S obzirom da smo na Weekend Media Festivalu, govorili smo o medijima i ono što ja mislim da medijske kuće najviše očekuju od nas, gde ćemo ulagati, ne trebaju da se brinu i dalje mislim da će biti raspodela oglašavanja i medija miksa slična. To da ćemo mi odlaziti malo u online, da, hoćemo, ali ne toliko koliko smo do sada ulagali, malo više. Tako da poruka bi bila ne brinite, mi smo i dalje tu. Sigurno je da je velika borba i da se moramo boriti za svakog potrošača, tako da ćemo koristiti i dalje 360 pristup, multi-channel i da ćemo koristiti i dalje, ja mislim, televiziju na prvom mestu.